zadnji dan prelaznog roka dobijam poziv od mog agenta koji mi kaže Underdog želi da te dovede na pozajmicu. Kompanija je lično zvao za tebe, želi da te dovede da igraš kod njega. Ja sam bio u fazonu, kompanija da me zove, nema šanse. Ok, reci njemu da mene pozove, ako on mene pozove, razmislit ću ja. Zvoni telefon. Zdravo Dejane, ovdje je Vincent. Želim da dođeš kod nas. Kako si, šta radiš? Ja sam naravno odgovorio, sve super, vidimo se sutra. I posljednji dan prelaznog roka ja odlazim u Brisel. Sutrada nalazim se sa kompanijom, stvarno šok. Jako mi je bilo drago što sam imao priliku da igram u Anderlechtu sa takvim igračem. U tom momentu on je bio igrač i trener. Ali nažalost odigrao sam 5 utakmica, počeo sam dobro da igram i korona je počela.